Kaže, baba, Bože pomozi, počinjemo da snimamo recept. Dobro večer. Ali baba, dobro večer. Ali ovaj put ti mene ne voliš. Zašto? Koliko recepata, niđe mesa. A koliko niđe, je bilo sa mesom, to niđe, se ne broji. Niđe mesa, te ovo, te ono, te... A voliš ti i ovo? Ajde vidimo sad kako će da ispadne. Nisi voleo ni ajver pa si ja. Pa dobro. Pa se odeše. Šta si nam spremila? Večeras ćemo da pravimo domaći džem od šljiva. Domaći džem od šljiva, pekmez ili nije pekmez nego džem? Džem ili pekmez. Aha, to je... A znaš ti razliku između marmelade i džema? Ne. Ne znaš? Ne. Meni to isto, namaz na hleb. Džem se pravi od voća, ali ne oljuštenog, a marmelada je od oljuštenog voća, isti način je priprem. E, pa što su ovo ukrštene neke šljive, vidite kolika je, morat ćemo da ih seckamo, one domaće šljive, ne moramo da seckamo, nego samo... A košpice? Bacamo. Pa tako, znači morala bi i domaće šljive da seckaš? Ne, samo bacimo, izvadimo koščicu. Aha, a reci mi koliko ima šljiva? 2 kilograma. Dobro, znači idemo sad da ih seckamo, sve u toj veličini, jel? Jest. Evo, završeno seckanje šljiva. Završeno. Sada ćemo da... 2 kila šljiva. 2 kilograma šljiva. Bolo mi tu šerpa. Kolika je ova šerpa? 100 kila? Jeste, 100 kila. Možda 4-5 litara. U to stavimo... Ja stavljam 20% šećera na kilogram voća. To je? Sad ovde znači je 400 treba... grama. Na 2 kila? Da. Wow. Znači 20%. I sada uključiš pored. Na koliko? Na 4, ne treba na jako. Evo ga, 4. To je to. Šta, gotovo? Ja, da, gotovo. Jedno sat vremena, ništa, sada čekamo da počne da vri. Aha, a ništa se više ne dodaje sad? Ništa do sada. Znači, koliko sat vremena? Pa, nadam se da će biti za sat vremena, zavisi koliko vode ima. Dobro. U šljiva. Evo, gotovo je. Sat i po. Sat i po. Dodat ćemo cimeta, ovde ima jedna supena kašika. Dobit će lep ukus. Sve to? Pa sve ćemo da stavimo, cimeta više nije zgoreg. I još jedno desetak minuta da ovako prokuva zajedno i sipamo u tegle. I onda ide sljedeći korak. Ide sledeće. Znači sad još 10 minuta tako. Tako. Da se sjedini cimet u džemu. Dobro. Baba je zaboravila da mi kaže, dok se ovo krčka 10 minuta, mi treba da upalimo rejerna. Tako. Rejerna mora da bude... Na 100 stepeni. Zagrejana, ne može da bude hladna, jel? Da. Okej. Okay. A možemo i da isključimo džem, ja mislim da je već... Možemo, jel? Da. Baba je spanila to na jedinicu i na jedinici je krčkala ovih 10 minuta. Evo, ugašeno je. I to sad radi puf, puf, puf. Sačekat ćemo da prestane da vri i da sipamo u tegle. I da stavljamo u rernu da se zapeče. To ćemo kad dođemo, kad se zagreje rerna, pa ćemo se paliti opet. Da. Rerna zagrejana. Jeste. I šta sad radimo? Sipamo džem u tegle. Prvo ćemo da sipamo za degustaciju. Da vidite da li je to dobro. Dosta.
I to sad, šta radi sad sa tim? U čiste suve stegle sipamo džem i stavimo u rernu da se zapeče. Šta znači da se zapeče? Pa to je jedan način konzerviranja prirodne hrane, džemova, ajvara i slatko. Kako je lepa boja. Da. A bile su bele, maltene, kad smo ih... ofarbali. Nis. Prirodna boja. Od ljuske. Samo pažljivo, pošto je ovo vrelo. Ovde maže još. To je to. A sad u rernu kad ga staviš, hoće li da krčka poklopac ili bez poklopca? Bez poklopca i da se prirodno ohladi. A koliko treba da bude u rerni? Da se prirodno ohladi, mi ćemo sada da isključimo rernu kad ubacimo džem. Samo mi treba jedan ubrz da obrišem tegle. Može. Spreman? Da, samo malo. E, dobro. Kad se zapeče, ovo će da izgori s polja, pa zato briš. I ovo drugu. To je to. Pa nije, mora još u rernu. Pa dobro, spremno je. Može? Može, ja sam spremao. I sad se tako, samo da se ohladi, to je to. Samo prirodno da se ohladi, sada isključimo rernu. Vidimo se na degustaciji, baba. Vidimo se. Hvala lepo, čao. Ćao. Dobro večer, poštovani gledalci. Ispred vas Marina. Taj sam. I moja malenkost ja. A degustiramo, da, baba nije tu, baba odšla da spava. A degustiramo... džem. Jel džem ili pekmez? To je sad diskutabilno, jel da? Neki kažu da je isto, neki kažu primer, da stoji razlika. Pa nije samo majka, ima još koji kaže da je isto. To. Inače, ja ovo volim, samo da znate, čisto da znate, ja ovo volim. Iako nema mesa. I ako nema, pa dobro, ovo je slatko, znaš, ja ovo volim. I tost, dva komada, čekaj da stegnem ovo. I šta reći ti? Šta rekao? Džemo voli džem, džemo voli džem. Ne, pa šta je sad, džem, jel? Nije pekmez. Ja mislim da je džem, ali... S džemom. S džemom. Ja, sad ćeš da grebeš jedno, drugo. Aj! Nič samo. Da namažem ovo. A meni to fali, ja to ne mogu da degustiram. Što? Meni fali beli deo. Kakav beli deo? Pekmez je još tamniji. U vidu još putera. Pekmez je još tamniji. To kako to, kako ti je to definicija? Zavisi od voća koje staviš, zavisi od vrste šljive, nisu sve šljive iste. Pa znam da nisu sve šljive iste. Tako. Meni čak po kompaktnosti liči pomalo i na marmeladu. Pa, jel ne smijem da ga nazovem marmelada? Pa ne bi trebao, marmelada je drugačija. Polako. Majkin džem. Miriše divnom. Hrana se ne miriš. Miriše se, znaš zašto? Zato što osjećam cimet isto. I ja volim cimet.
Više ja ga ne osjećam uopšte. Pomirišem. Ne, šljivu osjećam. Šljivu i majicu metam, nego ti slab nos. Eto ti sad, zato što mi je slab nos, eto tebi na majicu. Ja ne mogu da verim. Hoćeš opet? Hoćeš opet da mi... Pa se igraj sa mnom. Ja retko kada ostanem dužna, samo da znate. Nikada prva ne čačkam, nikada. Ali, retko, kad me neko napadne, brani se. Izvolite. Ko da imaš 3 godine i umazam me cijelu? Baš me boli uvo. Da Bog da ti još i fleka ostalo. Tu što bi volela. Lep je džem. Da probaš? Ne beži, evo ja ću kašiku. Tako se džem i jede. U mom selu. Sad sam zbunjen, Marino. Sad osjećam. Pomeri malo ruku da uzmem još. Sad sam zbunjen. Da li ovo stvarno da nazovem sad džem ili pekmez? Mnogi ne prave razliku. Ili marmeljad? Nije, marmeljad nije. Mnogi ne prave, mnogima je to isto. Mislim da su to samo ono proizvođačke fore. Ovo je džem, ovo je pekmez, ovo je marmelada, znaš. Po meni negde ide ljušteno voće, negde ide neljušteno. Jedno je... Pasirano, drugo nije pasirano, treće je seckano, četvrto nije seckano. Upravo je to baba objasnila. Negdje ide veća količina šećera. Pekmez je valjda kad je i kora. Pekmez, džem. Pa pekmez, džem, šta o? Pa to valjda isto, koliko sam ja shvatio babu. Po njenom je isto i po dacinom i po ružinom. Ćao, hužo. Hužo. Po njoj je isto. Lakše ti kašiku. Što ti lepo majica. Vidiš pa ti koliko mu je ogromna glava. A dobro, kupit ćeš novo. Ali ovaj džem nemaš gde da kupiš, ovaj domaći. Još majčin. Nemaš gde da kupiš. Nema. Ali sad možete i vi da ga napravite. I bilo bi lepo da nam javite ovaj... Vaše impresije. Vaše impresije. Evo kako to je. Kako bi je lepo nama, za sad bi mu uzela, ali ne spem. A tu nećeš, jel? A tu nećeš, a? Ono si deriš te glote. Ali je lep, stvarno je lep. Neću, no bože, sad čuj. Neću više. Sad ne bi uzela ta mami zadnji, evo sad da umrem. Neću, ne za zemlju. Neću više. Ne, dobar mi je, ovako je super. Zlatan je vam. To je bilo iz ljubavi. Mami, ovo. Crno pa se ne vidi, a znaš ti onu pesmu? Pa se ti sigraj sa mnom. Da. Ej, ljudi, lako vam noć. Majka kad bude gledala... Ja ću još ovo da pojedem. Budite sa nama, mislite na nas. Želimo vam laku noć, ugodno večer. Mi ćemo sad odmah da radimo još jednu degustaciju jednog recepta koji je već gotov, koji je trajao nekoliko nedelja. Sad radimo još jednu degustaciju. Želimo vam laku noć, ugodno večer, ugodan dan, gde god da ste na ovom svetu. Ćao. Gasi. Ja već što tražim, što meni? To mi zajedno majicu, Marina.